U davnoj prošlosti živela je jedna lepa i vrlo dobra devojka po imenu Grace. Imala je sestru i oba roditelja koji su jedne noći otišli kod svojih prijatelja, a njena sestra kod dečka da tamo provede noć. Budući da Grace nije imala nikoga da je čuva, a nije želela poći sa roditeljima, ostala je sama kući. Već je bilo jako kasno, kada se van na ulici čuo zastrašujući zvuk. Grace se prepala pa je pokušala nazvati majku na telefon. No, nije se javila. Isto je bilo i sa tatinim obetelom. Odlučila je nazvati fiksni telefon tih ljudi kod kojih su njeni roditelji otišli. Dok je u fioci tražila papirić sa brojem njihovog telefona, učinilo je se da neko van poziva njeno ime. Ubrzo nakon toga, osjetila je naglu hladnoću, a ljudi inače kažu da u trenutku kada te obuzme hladnoća, zapravo neki duh prolazi kroz tebe. Bila je šokirana i izvan sebe. Nakon 7 minuta, jedva se nekako primirila i nastavila tražiti onaj broj. Kada ga je našla, pokušavala je zvati, ali opet se niko nije javio. Tada je odlučila otići u svoju sobu, no kada je pokušala otvoriti vrata svoje sobe, nisu se mogla otvoriti, a bila je uverena da ih je ostavila otključana. U tom je trenutku zapala u šok. Totalno joj je ovladalo ludilo. Začula je škljocanje u bravi i otvorila vrata. I cela njena soba je bila u neredu, a prozor otvoren. Mislila je da će se onesvestiti. Tada je zazvonio telefon koji uopšte nije radio. Podigla je slušalicu i čula jeziv glas koji joj je rekao: Grace je bila potpuno izvan sebe. Počela je vrištati, potpuno je poludela. Tada se setila da joj je pre 4 godine umrla prabaka. I te noći je čula isti zvuk u ponoć na ulici. I tada je išla proveriti šta je to. I našla je poruku na frižideru, na kojoj je pisalo: prvi put se susrećemo. Srećemo se i dalje. Danas je Grace odrasla, već stara, i živi u ludnici jer su joj se roditelji odrekli kada im je ispričala šta se te noći dogodilo. Oh.